Zdravo svima, moj današnji gost je Miroslav Vicko Milatović. Ćao Vicko. Ćao. Zašto Vicko? Pa verovatno što sam vickast. Jel zbog toga? Pa da, zato što sam bio nestašan dečarac. To ti je od kad si bio klinac? Kad sam bio, da. Pa to je iz srednje škole još. Uvek sam dobacivao na času, znaš ono. Jedan od onih šaljivdžija, tako zvanih. A, onaj što nije baš šaljiv u očima profesora. Ono što najviše mrzim ja sad kao profesor, kad se pojavi takav, znaš, kao stalno nešto dobacuje, ubacuje, ono. A dobro. Kao, a ti si taj šaljivdžija, sad ćemo da vidimo. Ustani ti, kaži meni to i to. Ajde vidimo dakle, da krenemo, pošto ti ne samo sviraš bubnjeve, nego sviraš ti još i razne druge instrumente. Čak i pevaš. Da, najviše pevam kad se tuširam. Da. Pa da, sviram gitaru. Šta je prvo počelo? Šta si prvo dohvatio kao od instrumenta kad si bio klinac? Pa probio bubanj, da. Znači bubanj je prvo ljubav. Bubanj i to, kako se kaže, nagovoren sam u stvari da krenem da sviram bubanj. Ja sam kao klinac odrastao sa društvom koji su bili sve muzičari. Ja sam bio sportista, ono, volao sam da igram košarku, fudbal i to, po ceo dan, znaš, ono, sendvič u ranac i fizičke aktivnosti. Međutim, pored mene komšija je bio ovaj Željko Nikolić, Roze Poze imaju band, onda ovaj Laza, basista, grupa Zebra, ono, Raša Djelmoš još to. Goran Milošević, mi smo se svi družili tako nezavisno od muzike. Ali se ispostavilo, eto, da su Željko Roze Poze, kako se zove, basista je Vlada Klipa i Mičko neki klavijaturista, imali bend i falio im je bubnjar. Ja se sećam baš da sam bio na terenu, igrao sam košar kad su došli po mene. I kao, ajde da sviraš bubnjeve. Čak, kako da sviraš bubnjeve, ne znam, ni šta, kako, ni gde, ni kako se uopšte, znaš, svira bubnje. Ma kaže, to je nebitno. Ko to sluša, ko bubnjara sluša i ovako. Je strašno. Kao ti uzmi kao samo palice, mi ćemo ti namestiti bubanj, ti lupetaj šta stigneš, znaš. Pa kažem, da li je moguće, da ćemo da idemo na svirku, da vi mene vodite koji nikad nije seo za bubanje. Ma kaže, ma da, mi sve znamo, kad ti samo nešto kao tu. Samo ti. I stvarno tako je bilo. Kombi, sve potovarili opremu, oni su uzeli bubanj od se zvao, ovaj moj kum Bata Jakovljević, iz bulevara bubnjar, Batica. Sve namestili mi bubanj, sve došli, svirke, bila je neka padina je nešto tako, Samoš ili tako neka, selo bilo. I ja stvarno kao lupetao, ništa. Čekaj, ti si išao na svirku, nikad nisam, direktno sa kao, ono, da, terena. Nikada nisam pre toga u životu seo za bubanj. Ja kad sam seo, ja sam seo na opačke, znaš. Stavio sam doboš s one strane, a i onda je došao ovaj klipa, taj basist, rekao, čekaj, nije tako. Kad je ovako mi stavio kontur sa leve strane, doboš vamo, i indijaner sa desne strane, kaže, evo, ovako ti je to. Znaš. A što si stavio kontur? Jesi ti levoruk? Šta si? Ne, nisam znao. Nisam znao, čisto ekstra. Prvi put sam vidio u životu tad bubanj. Pazi, na svirci. I tako to, budalaština, znaš, krenuli. I ja sam stvarno nešto lupetao tako. Bio sam samo u tempu, to je bilo bitno. A sve šta sam ja tu lupetao, to niko ne zna, znaš, ono. A čekaj, znao si odmah kao da treba nešto da, ne znam, ono... Ništa nisam znao. Ja sam svirao, recimo, što bi svirao na kontri, ja sam svirao na rajdu. Više sam koristio timpane nego doboš. Ne znajući, znaš, ono, ja... Ti si svirao nešto što je tebi došlo? Nešto kako je meni došlo, znaš. I onda, posle te svirke,
Oni su kao primetili da sam ja talenat i kao, znaš šta, ti bi kao mogu da kreneš da vežbaš, znaš. Pazi, svirka, ono, da ne vrštaš. I ja kao, ajde. To me držalo 2-3 dana, ma i ja, posle sam otišao da igram košarku i futbol. U stvari, prelomni moment je bio koncert grupe Deep Purple, 75. ili tako nešto. Šesta, mislim, ne, tako neka godina. Da, da. Kad su ovaj... Evo, to baš je Pionir, šta baš, nemam se sjetim čak ni prostora. Moj drugar je imao kartu, viška, i kao, hoćeš da ideš sa mnom, ja kao, ajde, hoću, nikad nisam išao u životu na koncert. I sjećam se samo, to je bila postava, to je bio ovaj basista, Glenn Hughes. Da, bio je, da, i Richie Blackmore je bio, Pace, Lord. Coverdale. I Cover, tako je. I ja sjećam, pre toga bio Smak, da, sjećam se tačno, Smak je bio. I ja sam oduševio kako sviraju ovo, super. Kad su ovi izašli, kad je zvuk krenuo, ta jačina, meni ovako nešto u stomaku, ovako polu bol sam osetio. I rekao, idem ja, ne mogu da izdržim, ne mogu da dođem do vazduha, znaš. Kad je Glenn Hughes on udari bas, one burns se baš krenuli na taj redan, den, što odavde počeo, ne mogu da dođem do vazduha uopšte. Rekao, šta, evo idem ja sa koncertom. Ja kažem, ma čekaj me, sačekaj me. I onda sam ostao, sam odgledao ceo koncert i... To je prelomni moment kad me zainteresovala muzika. Ono. Znači, taj koncert... Či muzika tako, kao muzika, ne samo bumba. Ne, uopšte ono. Me nije zanimalo. I par dana posle toga sam dobio od roditelja na poklon gramofon i baš ploču Burn. Od Deep Purple, to je, ne znam, 75-a i ne mogu što sveti. I slušajući taj album i prvi album New Grupe sam dobio, sećam se dobro. To me je u stvari pokrenulo da sednem i da uzmem od bate ponovo bubanj, jer sam morao da idem kod njega, jer nisam, tad je nisi imao gde da kupiš bubanj, uopšte bio je neki takton, nešto, neke varijante, tako. 70-ih to nešto. Koliko ste imao tad, koliko ste tad imao godina, mislim, te, kad si otišao na taj Deep Purple i to je sve to kao... Pa, znaš šta, to je bio 75-a, 6-a, a ja sam 59-o. Znači, imao sam... 20... Čekaj, 59-o... Rani, nisi 20, ja, imao si 18. 16, 16, tako nešto. Ne znam baš da računamo, ali... Nemamo digitron! Nije to za bubnjeve, mislim, toliko važno se ti nešto zbrajaš. A da, već sam ajde, 16, 17 je... Tako, znači 9, manje 3, znači 17, 16, 17 godina, ajde tako kažemo. Da, da. Pa dobro, super, da. Da, išao sam kod bate i onda mi on rekao, evo ti bubanj, pošto on nešto nije išao da na more, kaže, evo ti mesec dana bubanj. Drndaj, radi šta hoćeš, posle mesec dana mi vrati. I ja sam imao, tad sam stanovao u sivoj steni, imao sam šupu pored kuće, sećam se. Gde si stanovao u? U siva stena, to na Voždovcu, Brać Jaković. Šta si stanovao, aha. I ovaj, šupu sam imao pored kuće, koju sam totalno adaptirao u prostoriju za vežbanje i tu sam stavio gramofon. I onda sam znao po ceo dan, onako da ostanem, pustim gramofon i slušam, pokušavam da čujem šta bubnjari sviraju, znaš. Da. I pokušavam to da imitiram, znaš. Tad nisi imao profesora, nisi imao nastavnika, nisu postojali kompjuteri da bi mogao, jednostavno nije imao ko da ti pokaže. A baš ti nije ništa ono kao... Da si pitao kao ili tako. Posle smo mi nešto pričali i on je rekao, evo ti bubanj, pa radi s njim, šta ćeš, znaš. Da, da. Tako da sam ja, što kažu, što me pitaju učenici, a ko je vas, kaže, profesor je učio da svirate? Pa ja kažem, gramofon. A ko je taj? Ko je taj? Ko je taj?
da si vežbao ovaj, uz gramofon. Kao da. Odvališ gramofon i... Da, tako, puštao sam ti. Morao sam da idem kod jednog drugara, Neša Branković, moj prijatelj koji je iz Londona nabavljao, šta ja znam, Cepeline, Black Sabbath, AC/DC, šta ja znam, to vreme koje bendove, i onda sam ja uzimao sve te ploče i puštao i slušao i otprilike. Nalazio sam se ponekad sa Vlajkom, sam se družio sa Vlajkom i Božom iz generacije 5. I onda bila ona varijanta, ja mislim da je Božo ovako, a on kao, pa moguće da je tako, ja bi tako, znaš, i, znaš, ono, dečački snovi, znaš, ono. Ali Bože mi isto pričao da je ovo isto tako pusti gramofon i... Pa jeste, da. Ne, kao, nemaš kako drugačije, mislim, ne možeš da staviš, nema ono slušalice, pa kao sad, da, niti, ne znam šta. Niti je bilo ti da vidiš, recimo, Cepeline, ja sam samo Cepeline vidio sliku u džuboksu. Znaš, nisu postojali, televizija to nije prenosila, spotovi, ovo, ono, ništa nije postojalo. Slušao se Cepeline, ali ne znaš ni kako... Kako šta svira, sad je lako kad vidiš kako on sedi, kako drži, šta svira, šta radi. Da. Ali onda je još bio problem kad pustiš ploču, pa ima krckanje, ono, znaš. Mm-hmm. A to je jako slično sa činelom, znaš. I onda ne znaš... Da li krcka? Da li je osvira tu neku činelu ili je to krckanje ili šta je to, znaš. Pa vraća je 100 puta, znaš. I onda sam se jednom iznervirao i zvao sam ovaj... Božu, rekao, Božu, dođe vama, ja ne mogu da provodim, šta je uopšte? I onda čak došao on i Vlajko i kao, pa ja mislim da je ovo, ne, ovo je onda, znaš, ono, filozofija. Teško je bilo, baš teško. Ali su, znači ti si tad, ono, nisi još svirao nigde, mislim, kao imao si to, kao dobio si taj bunac. Da, nisam, sam se tako jedno, pa mesec dana sam se, ono, borio sa tim gramofonom i... pokušavajući da kapiram šta, kako, znaš. I ovaj, dosta sam savladao, dosta su mi pomogli posle i Vlajko i Bata kad se vratio, video da sam bar nešto uspeo da skinem, znaš. I onda su me tako malo doterali i posle sam ovaj već uleteo sa Mišom Aleksićem grupu SOS. Vlajko tad svirao već negde u nekim grupama kao nešto poradio, ne nije... Nešto je bio kao neki Tilt ili nešto tilt, tako. Znači Tilt je već postojao tad, da, on da, i... To još pre Bulevara, pre šta ja znam. Duda Bezuha i ne znam ko je bio. Jes, Duda Bezuha i... Nele, ja mislim da bio i Nele. Da, gitarist. Ali hoću ti kažem... Nekako se sve brzo odigralo, znaš. Ali kao, ono... kako si s Mišom onda, rekao si Miša Aleksić, kako si se s njim našao, mislim? Pa taj bend, što sam ti pričao, Željko Nikolić, Goran Milošević, Laki basista iz Ebre i ja, smo svirali na Voždovcu, taj dom, neka diskoteka Palma, je li tako nešto, to je bio dom kulture, šta li, ne bi setio. Tu smo svake nedelje svirali. A Miša Aleksić je tad, mislim da je tad Štuks otišao iz SOS grupe i Steva, a ne bubnje. Mm. Tako da je tražio bubnjara i gitaristu. A Goran to je pre nego što je pevao u generaciji, to je bilo pre, sve. Da, da, da. Pa sve se to dešavalo. Da, sve se to, pa ne moram da smestim i ja u glavu, znaš ono kao, da, ha, da. Kao, gde to sad ide, okej? Okay? I ovaj, trebao mu je gitarista i bubnjar, i onda je došao i na svirku, odgledao našu svirku, i posle svirke je pitao da li bi mi svirali to s Željko, i ja u grupi SOS. I se rekao, što da ne, i onda već sutradan kao ima proba, već dođete vi kao dečaci sutradan na probu. I mi svratio i posle do Željka na kafu, posle varijante, kad zvoni telefon i zove njega Raša Đelmaš. Da li bi svirao on u grupi Zebra, pošto je Raša tad pravio grupu Zebra. Sad je on bio u nebranom grožđu, doći da ide
u grupu SOS ili će da ide u Zebru, znaš. I kao mene pita, šta bi ti radio? Ja kažem, no šta? Zebru znaju svi, ono, mislim, Laša djela, znaš, kao to popularan bend, ima svirke, znaš, ide ti tamo, znaš. Ne znajući šta sam uradio tad uopšte. Jer šta se dešava? On je otišao u Zebru, a Rajko Kojić, njegov prijatelj, kao došao umjesto njega. Došao umjesto njega u SOS. A SOS, to je u stvari samo falio Bora i to je nastanak Čorbe. Da, da, da. I onda smo mi kao SOS svirali, pa ja mislim, jednu godinu i po dana, još pre nastanka Čorbe. To su bile ono, tezga za tezga, baš ono, jedno, pa ja mislim, jedno, 200-300. Šta ste svirali? Mislim, svirali ste, imali ste neke svoje stvari ili ste svirali... Pa, SOS je tada imao 4 singla, su oni već snimili, ono, za PGP. Znači, to je bilo negde oko 80 pesama od grupe SOS. Onda je desetak stvari novih, koje su kasnije završile kao Čorbine pesme, sa prvog albuma. I nekih 10-15 onako obrada, što Joe Cocker, što Black Sabbath, što, ne znam, Deep Purple i tako. Da. Ali dobro, imali ste svoje stvari, ste pravili, mislim, to je ono što... Da, što koncert je trajao... U današnje vreme ljudi napravaju tribute bendove i onda kao to im je to, znaš, ali kao... Bilo je kao svako je hteo da napravi svoje nešto. Tako je, tako je, lični rad, ono, baš... Pa da kažem ti, baš iz tog perioda, pa jedno sigurno 5-6 pesama je završilo na prvom albumu Riblje čape. E sad, pošto smo uvek imali problema, pošto Miša pevao tad, nije baš vokalno bio ubedljiv, jebi. Tako da smo čak imali varijantu, dve pevačice smo dovodili. Sećam se, jedna je bila čak sestra od Kepe, bubnjara i Smaka. Znam, ona je ono pevao. Oni su bili duo Snoli, tako, sad se setio. Duo Snoli i SOS, pa su onda, onda je već bilo malo lakše, jer, znaš, kad imaš pevača, onda to malo lakše. A on, teško mu je bilo da svira i bas i peva i sve. I tu smo isto radili jedno pola godine, da bi se na kraju opet tražio pevač, jer duo Snoli su otišli sa svojom karijerom. I kao, šta ćemo? Koga ćemo? I Miša se seti, kao, ima i Suncokret, neki Bora Đorđević, znaš, kažu, ja kažem, Suncokret, pa čekaj, oni su akustičari, ono, koliko je da... Da, kao, nema to već. Ima, ima, kao, ali on odlično peva i ima ovaj dobre tekstove. Ja kažem, čekaj, ali on je akustičar čovjek. Ma kaže, daj da probamo mi tu varijantu, znaš. Mislim, probat ćemo, mi smo kao heavy, Black Sabbath zvuk imamo i da vidimo kako bi on legao kao akustičar, znaš. Kažem, dobro, ajde. I kao, ajde, čuću se ja ovih dana sa njim, kao da napravimo mi sastanak u Šumatovcu. Pošto Šumatovac to je bilo mesto, ono, kad god ti treba nešto, hoćeš basistu, ideš u Šumatovac, sedneš, popričaš sa ljudima i kažu ti imaš tog basistu, znaš. Jednostavno mesto gde si mogao sve da završiš u vezi muzike šta god ti treba. Da. I šta ja znam, čak je bio i datum, sećam se, 15. avgust 1978. kao da se nađemo u Šumatovcu i kao da popričamo sa tim Borom Đorđevićem. Ajde, okej, okay, kažem ja, nema problema. Međutim, zaboravio sam da ja imam vojnu vežbu tada već zakazan. Pošto tad bilo ono pre vojske neke vojne vežbe, znaš. Pre vojske? Da, i odeš na 10 dana, ja ne znam koliko je bilo, pa bi... Ne, 7 ili 10 dana. Vidiš, tako. Ne znam ja to, zašto ja znam da si ti išao u vojsku negde tamo 80 i... Vojska je kasnije, ali ovo je kao vojna vežba. Znaš, to je bilo isto obavezno nekih, da li 7 ili 10 dana, tako. Viš, recimo, ja kad sam došao do tog, da se nije ništa bilo pre vojske, bilo ono u školi te nešto nauče kao odbrana i zaštita, i posle sam ideš u vojsku. Ne, ne, ovo je baš bilo da vojna vežba se zvala. I ti s dugom kosom ideš na vojnu vežbu sa nekom? Da, da, dugom kosom. Da li su oni kao, što si ne ošišaš? Ja kažem, da ću da se ošišaš. I ovaj,
I sad šta se dešava? Tog datuma baš, ja sam bio na vojnoj vežbi. I Miša me zvao kao šta da radim, ja kažem ništa, održite vi sastanak. Ti Rajko i taj Bora, pa dogovorite se i... Bora čak nije ni znao kako izgledam ja sve dok nismo ušli u studio da snimamo Lutku sa nastavne zreme. Rekli smo kao čupa, visok, crn, kao, znaš. Tako i Loko je zna svira, pa zna nešto, kao, znaš. I da, napravili su taj sastanak i onda, pošto svi smo imali već nešto iza sebe, znači, Bora je već imao Dali Rani Mraz, Suncokret, Hajduk, Stanko, Jatac i šta znam šta su imao neke bendove. Minuli rat, tako zvani, mi smo imali SOS. I jedino što nisu uspeli da se dogovore na tom sastanku kako se zovemo. I sad, bila je varijanta, sećam se dobro, ta TV Revija, časopis. Mi smo se odmah posle toga slikali. Slikali smo se, ali nismo znali, on je Bora je predlagao neki popukate petl, pa ne znam, Bora i ratnici, pa bilo tu, između ostalog, bilo kao i riblja čorba. I taj urednik radio televizije, radio revije časopisa, TV revije je odlučio kao, ajde, stavit ću riblja čorba. Ko? Kao to mi kao interesantno, ajde stavit ću to. I objavio naš plakat. Pre svega, pre singla, pre bilo čega izašao. Znači, plakat naš u reviji. I piše riblja čorba. I to je bilo gotovo. Znači, kršteni smo. I onda smo kupili, pošto smo imali prvu svirku u Elemiru, a plakate tad nisu bile postojala uopšte, mislim, bilo je jako teško to raditi, skupo u stvari. Onda smo, ne znam, naš drugar je pola tiraža revije kupio i vadili smo taj poster i koristili ga kao plakat. Samo dopišeš, ne znam, Elemir tad i tad, u toliko i toliko sati, znaš, svećam se toga. Mislim, i tako da, eto... To su bili prvi plakati. Prvi plakati. Super. Ali ne, već, zato je to sve je nastalo slučajno nekako, kao? Pa slučajno, sve se dešavalo tako brzo, taj single, recimo prvi, Lutka s naslovne strane i on i njegov BMW, mi kad smo snimili, to je prodato nenormalno. Znači, nismo imali ono kao band neki, znaš kao uspon i pad, ono, uspon karijere, stvari, ne. Mi kad smo snimili single, mi smo odjednom došli na sve prve top liste, da, svi su nazvali, sve ono odjednom kao, znaš, preko, za par dana si postao gore već prvi među bendovima, znaš. I onda, znaš, ono, zatečen si prosto i tako, gore sad, najgore sad opstati gore, ono, znaš. A kako ste to ošte, šta ste radili, mislim, kako je... Pa prvo smo bili šokirani kako je toliko prodato, ne znam, već treći tiraž su štancovali taj single, znaš. Ko je izdao to, PGP? PGP, da. Tako da, i zapeli su odmah oće da rade album, naravno, čim su videli da je, to je u stvari nenormalni tiraž bio za to vreme. Ja ne znam sad koliko tačno, ali... nenormalan tiraž i zahtevali su odmah album. I sva sreća što smo mi imali, to što sam ti pričao, SOS grupa, pa smo radili kao neke svoje stvari i plus Borine neke pesme i sastavili smo brzo album. Znači, već, ja mislim, posle pola godina smo bili spremni da uđemo u studiju. Da, Kost u grlu, i to je isto nenormalno prodat album, kao i drugi, Pokvarena mašta i prljave strasti. I onda bilo našo nenormalno za jedan tako klinački bend, ono, od jednom toliko tiraži, toliko popularnost, znaš, ono, šokantno je.
I već kod trećeg albuma, to je Mrtva priroda, zbog produkcije smo morali da tražimo producenta. Jer ova prva dva albuma smo radili kod Enca Lesića, to je druga maca, tako nešto se zvao studio. Mislim, nije to bio taj... Nije bila ta produkcija, znači sve je to bilo okej, okay, sve je bilo tačno, sve, ali... Znaš, kod rock grupa moraš da preneseš tu energiju, što više, kako ti kažem, da što približnije živoj svirci bude. A tad su bili otežani uslovi, znam da je Enco Lesić imao neki taj studio, jedan dan kad sam došao, im prokišnjava, ono, bas buban mi bio pun vode. A na čemu si snimao? Mislim, kako ste snimali? Ste snimali kao svi zajedno? Ili ste ono jedan po jedan instrument svi zajedno? Da. Tu nije bilo ono vraćanje i šta, mislim vraćanje bilo kad neko pogreši. Ali je ceo bend morao da... Ceo bend osvira celu pesmu i eventualno posle je pevač dolazio, inače u početku čak i Lutku i Bora i peo sve. Čekaj, Lutka je snimljena, znači komplet full band komplet ovako, ništa sve. Nema nikakvog... Na 3-4, odbriš 3-4 i gotovo. Ova kaže okej. Okay. I eto, ako nije okej, onda ideš drugi take i tako dok... Da. Ne ovo danas Pro Tools, ajde da pomerimo, stavimo ovde, onda danas može i moja baba da snimi ovde. Svetska šta ćeš, koliko treba, tri puta refri, može. Da, hoće i samo malo ovo, cut, paste, i to je meni užasno, mislim, to je već toliko postalo strašno. Da. A ove, znači, a koji si bubanj imao? Mislim, okej, okay, vežbao si na taktonu od ovog bate, ali da, posle šta se desilo da, posle? Posle se vrlo brzo ja došao, kažem ti, puno svirke bilo, što znači da bilo je kinte, pa sam uzao premijer, sećam se. Prvi moj bubanj je premijer, i to je beli bio neki, imao sam, ja mislim, šest timpana, tako nešto. Ali to sam iz Londona morao da, pošto... Ovde nije imalo varijante da se kupi instrument. Morao se da ideš za London, znači sedneš, odeš i kupiš, kako se zove ovaj debeli, ne mogu ga setim. Specijalna prodavnica bila da je on, naš čovjek je držao i onda je dao nama... Toma, tako je, Toma. I odeš kod Tome, kupiš instrument, vratiš se, platiš carinu i sve to. Beli premijer. A takav je neki, čini mi se, imao i Ipe Ivandić, ili tako, to je vidio, valjda bilo, to, da li je to Rezonat, ili to Royal, ili tako neki premijer, tako, nešto, da. Tako, nešto, jeste. To jeste je, ko Ipe, da, da jeste. To je neka sedefasto bela boja, nešto jeste, tako. Jeste, jeste. Pa tad su bili premijeri, Ludvig, i teško da si nešto drugo mogao tada da razmiš. Znaš, ovo je ovde što je bilo ovih taktona i tih, da, da, sve. Tamo je bila, tamo je bila aktuelna. Inače, ono... I tako da sam vrlo brzo došao do bubnja, pošto roditelji nisu čeli ni da čuju za bubnja. Kaže, kakav bubnja? Da sviraš, kaže, nešto drugo, pa ajde. U stvari, kaže, sviraš neki instrument. Da. Bubnja nije instrument, znaš. I, tako sam morao sam sve da kupujem i sve da nabavljam i... I da, tu smo stali kod te mrtve prirode. Onda smo morali da nađemo producenta koji je zapravo čovjek koji ti određuje zvuk. Ti baš smo nešto bili u Londonu. Da, nešto smo završavali, ne znam šta. Ne, da, išli smo na koncert Motorhead, tog se časa. Iron Fist, ono... Gledao si u Londonu Motorhead? Da. Gledao sam dosta bendova. Pa tad je bilo ići u London, ono smešno, staviš pasoš u džep, staviš dinare, ne treba ti čak ni funte, ništa. Staviš dinare, odeš tamo, menjaš dinare u funte, tako da nikakav problem. Sad otići u London, to ti treba i viza, i ovo, i ono, i 300 džavola, evo. Tako smo mi često, ono, odlazili. Pa mene Bajaga zove, samo kaže, idemo, ima koncert, taj, ajmo. Pasoš u džep i... Nije bilo skupo, na primjer, da odeš nije, u karta, nije, i to ne. Tako da smo gledali svašta, ono, mislim... Sam gledao zadnji koncert i mislim da je bio ACDC-a sa Bon Scottom još...
od 79. 80. ne znam, tako nešto. Pa smo gledali Motorhead, naravno. Pa smo gledali, svašta, ne znam šta sam gledao, milijardu koncerta. Mislim, tu je ono, tu u stvari smo krali fore, kako šta, znaš. Da, da. Jer ovaj, recimo taj period, pogotovo Mrtva priroda, kad je došao Mekoje. Mekoja smo našli tako što smo gledali koji je najpopularniji u Melody Makeru, ono, koje je prvo mesto, koje je na prvo mesto od bendova. Tad je bio Gillan, Mr. Universe album. Da, on je s Gillanom radio. Da. I onda smo se raspitali ko je radio taj album, ko je radio produkciju. Onda se ispostavilo da basista iz tog benda, to je Mekoj, bio i producent. I onda smo našli i njegov broj telefona, i zvali ga i pitali ga za produkciju. I on rekao, Jugoslavija? Kaže, nisam čuo ni za jedan band iz Jugoslavije. Poslali smo te neke ploče, tada je bilo ono. I Kostu grlu i pokvarenu maštu, i onda je on slušao ploče i rekao, da, jasno mi je zašto treba producent. Verovatno je čuo da produkcija onako malo smešna je. I pristoje. Pristoje tako što zvao telefonom PGP, tada je bila petica. I pitao koja oprema je u studiju. A tadašnje vreme je bila oprema koju recimo imao je tačno i Gillan kad je snimao taj album Mr. Universe u Londonu. Taj nivo, mislim, ne znam po čemu, po stolu, po... Da, pa taj stoj, mikrofon i sve oni zvučnici, da. Sve što je bilo tamo, mislim što je ostalo i dok nisu rasformirali, u stvari bilo top za ono vreme. Da. I onda je Paul Taverman se zvao, taj neki koji je radio sve žive, UFO preko Nazareta, preko šta znam, Svitova, Slidova, kao Tonca. I tako da ta Mrtva priroda, u stvari, prvi album Ako Čorbin koji je M bio dobre pesme, M dobra produkcija, M sve bilo super i ja mislim da je to čak i najprodavanija ploča od Čorbin. Mislim, ne znam. Njega platio PGP, ono? On se s njima dogovorio sve. PGP plaća sve, da. I to nije bio problem nikakav za dobno vreme, mislim. Njemu je bilo samo bitno da on ima uslove. A sve uslove, znači ništa nije... U stvari morao da vuče iz Londona, što kažu. Sve ima ovde, samo dođe i mikrofon i sto i šta je znam šta mu sve trebalo. Sećam se da je snimao bas bubanj. Dodao još dva bas bubnja, ovako. Kaže, uzmi kao dva bas bubnja, kako se zove, samo, ne treba ti ništa, kaže. Kaže, misliš za dva bas bubnja? Ne, ne, kaže, tri mi treba. Pa s čim da svirem, kako treći da svirem? Kaže, ne, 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 samo ti donesi, kaže. Ja da ono vidim, on ređe ovako. Pa neki tunel napravio, nešto. I to ste u petici, da, petica, dok je još petica bila velika, dok nam su bioskop putovali. Petica je bio, da, tu smo dosta albuma snimali i stvarno je bio, ja mislim, najbolji. Ovaj prvi single smo u šestici snimili, to je Radio Beograd. A ova dva albuma smo kod Enca Lesića, Kostu grlu i pokojene našte, to je ta druga maca. A od trećeg albuma Mrtva priroda, onda smo radili uglavnom peticu. A kaži mi, ste Mrtvu prirodu svirali isto tako kao ceo bend ili neki drugi fazon, šta ste... Tu je bilo slično. Recimo, Matrica je morala da se osvira ceo bend. Znači, bubanj, gitara i bas. To je morala kao ta Matrica da bude zdrava. E sad, tu je već moglo da se solo neki doda ili
neka gitara ili da se rade vokali preko, znaš, ono, ali matrica mora odzvati, znaš. Tako da... Ima neko je odlično razrađeno tu varijantu, znaš. Prvi put sam tad snimao i sa klikom. Kako ti je to bilo? Mislim, prvi put. Pa, dok se ne navikneš, znaš, a posle u stvari ukapiraš da je to mnogo dobra stvar, znaš. Jer on te tačno vodi, ono... Ovaj... Samo malo da uđeš u fazon i... Mnogo pomaža, ću joj kažem. Mm-hmm. Znaš, mnogo je lakše raditi uz klik. A i to smo isto prvi put videli, to sam u stvari od Mekoja prvi put videli. Kaže, da, ja ću ja pustim klik, pa ti radi matrice. Šta mi pustiš? Pošto obično mi smo imali pilote, je. Ali ovo je bio klik. Znači, to je metronom, kaže. Ja ću ti pustiti metronom, pa ti moraš uz metronom. Tako da, ovo je... Učilo se sve, usput. Usput, da. Nije ono bilo kao, kao danas što imaš kao, e, sad ćete vi u školi da naučite kako. A u stvari, mislim, ne možeš ti naučiš ništa tako, moraš da ideš na teren kao i svaki posao, znači sve, ti možeš da stekneš neko kao predznanje o nečemu, ali dok ne odeš na lice mesta, ništa to, znači kao kako funkcioniš u bendu i čovječe, kako to, možeš budeš u bendu da bi znao kako funkcioniš, šta ti... Pa vidio si sam, radili smo u Master Blasteru zajedno. Da. Znaš šta klinci, ono, znaš, on bi odmah... Da, oni bi svi... A čim sede za bubanj, on bi već, znaš, ono, da sve mu je jasno, sve, znaš, kao... Zna, dok mu ne pokažeš nešto, a kako, čega, kako to, pa, kako, mislim. Da, a da je onaj moment kad, kao u stvari, stvarno treba sad da ti nađeš negde i da ti sad tu sviraš, nema nazad, nema kao proba, ja, čekaj, da, nema, nema, čekaj, tako. Sve, to, to. Tako pa i ovo drugi instrumente, kako sam prosvirao. Pa tako što recimo, tad smo bili ja, Rajko i Miša. I kad je Rajko pravio te neke solo deonice, neko je morao da mu drži harmoniju ispod. Tako on mene terao. I on ti pokaže? Želi gitara, ja pokažem i šta, koji akord i kako. I ja mu vrtim taj krug i onda on pravi ili temu ili na te harmonije, znaš. Pa tako sam ja i počeo pravim pesme. Znaš, ne mogu kako da pravim pesme na bubnju, znaš. I pored Rajka, u stvari Rajko je mene naterao da prosviram gitaru. Tako sam ja pravio i šta znam, prevara ovaj. To su moji rifovi. Znaš, ali hoću ti kažem, ne možeš to na bubnju da napraviš. Moraš nešto da znaš još. Pogotovo aranžmane kad radiš. Sad meni je mnogo lakše kad znam bas kako ide, pa naravno bas mora se lepi za bas bubanj, pa znaš kontra gitare, sve to ima svoje, znaš, ali moraš da znaš da sviraš. Da, moraš neki instrument da znaš, da. Mislim, koji ima harmoniju, da. Tak, koji ima harmonsku podlogu da bi mogao da praviš aranžmane. A to smo sve usput učili, niko to nije... Ono, došao i pokazati, to mora tako i tako. Nego sve tokom vremena shvatiš kako moraš, znaš. A mrtva priroda je bila onako, mislim, ja se sećam, ja sam bio klinac, imao sam, ne znam, 10 godina tad kad je taj album izašao i to je bilo ono kao... Mislim da je to jedan od... Pa ja bi taj album nazvao Best of, majke. To su sve pesme do pesme, ono, ne znaš ko je bolje, znaš. Da. To je kad se potrfi, obično kod bendova ti prvih par albuma udarnih su uvijek najbolji. Znaš, ono Cepelin 1, 2, 3, 4. Sve ostalo posle, znaš, ide okej, okay. Mislim, to je kao okej, okay, ali nije taj prvi udar. Da. Znaš, tako da je Čorba imala taj prvi udar sa tim Kost u grilu, pokvarena mašta, mrtva priroda i eventualno Buvlja pijaca. Taj prvi udar. Da, Bulja pijaca isto ima dosta hitova i sve, da. I vi ste praktično svake godine malte ne izdali neki album, je li tako nešto? To, pa to svake, je taj tempo. Recimo, ta mrtva priroda, neko izračunao da svako deseti
familija, to je svaka deseta kuća u Jugoslaviji bivšoj, posjeduje mrtvu prirodu. Mislim, tako je nekako izračunato. Znaš, po tiražu, ne znam koji tiraž. Ali mislim da je to najprodavanija čorbina ploča. Misliš ikada? Ikada, da. Mislim da je možda i od najprodavanijih ploča ikada. Da, sve ukupno, da. Da, neko je rekao da je čak od nekih i dugme i je ispod toga. Pa pazi, svako deseto domaćinstvo u bivšoj Jugoslaviji. Da, što je velika stvar. Da. Veliki tiraž, veliki. Ove, i čekaj sad, ovo, veliki tiraž, to značilo i puno love u ono vreme, mislim sad koja je love u ono vreme, mislim nemoš sad ni da se izračuna, ali recimo, ono, kao, kako si ti osetio promenu u smislu životno, znaš, kao... Pa, znaš šta, mi nekako nismo to zbog para uopšte. Znaš, ne, to je jasno. Da, odmah gledaju koliko će to da se zaradi, znaš. Nama je bilo bitno da mi sviramo. Sad para je ako dođe, dođe, mislim, para je bilo i ovako, mislim, nije, što ti kažem, nisi zavisio od toga. Mislim, jesi u smislu da kupiš instrumenat i to, ali posto je gotovo. Tako da je to više iz ljubavi bila, para je posto bilo normalno. Pa pred moju vojsku, sećam se da sam ja, tada je Vlajko mene menja, Vlajko Golubović. Kad sam otišao u vojsku, onda je on došao godinu dana, čak je snimio album, ovaj... Muzičar koji pije. Da. Ja sećam da sam njemu kao dao, da li je bilo to nešto 10.000 ili tako nešto, u to vreme evra, ovih od... nemačkih maraka, Maraka, ja. Da on kupi dva ista bubnja, jedan za njega, jedan za mene. I sjećam se da je on sve u avionu i otišao i kupio dve tame. Tad je bila tama, ona je... Ali potpuno ista dva. Tama superstar, ja mislim da je tako bilo. Nešto ruženo drvo, sjećam se. Dobro. I jedan bio za njega, jedan za mene. I uzeo je neki novi set činela, a, pa iste 3003 serija. Onako rud, onaj... Znaš, sjećaš se onaj... Sjeća, da, rud, da, da. To je bilo ko dobar dan. On kad je donao sve to, ovi na carinicu su ovako uvatili za glavu, pa šta vi sve nosite. Znaš. I to avionom preneseš. I to avionom. Sad ne možeš ni sam da putuješ avionom, problem. Tako da je ono, posle nekako to bilo sve lakše. Znači, vodiš do instrumenta ovako. Čekaj, to ona crvena tama tvoja? Jesi. To je da. Iz tog vremena. Ili imaš još uvek taj gumb? Imam, da, taj koristim samo za studio, pošto je... To je omiljeni studijski, me ko je govorio, kaže, samo tamo, kaže, neću da čujem nijedan drugi, ali ja kažem, imam odličan Ludwig, stari, ne, neću ništa, kaže, onu tvoju tamu mi donese i to je to. I taj si snimao na svakom albumu? Postoje, za svaki album bio ta tamo. Mislim, svaki studijski, ja ga i dalje čuvam kao za studiju, znaš, no. Menjam samo kože to. A Grečo ima onako za svirke i šta ja znam, znaš, zakanje, što kažeš. Da. Ali možda imaš onako jedan zdrav studijski onako bubanj koji je... Samo me ko je to rekao. Samo taj ništa kaže drugo. Ja vam on producirao još neki album posle Mrtve prirode? Pa radio je Buvlju pijacu, radio je Istina, ali album. Tu je ovaj Pogled dom svoje anđele. I radio je ovaj zadnji Uzbuna. Znači četiri albuma producirao. Kad je Uzbuna izašao? Ha, sada je 2014. ili 13. Znači, posle toliko godina on je uradio još jedan album. Pa zato što je imao mnogo posla, mnogo je svirao sa Gilanom tada. I mnogo je produkcije radio. Tako da smo jedno uspeli da ga dovedemo posle toliko godina za ovaj Uzbunu, taj album. Jednostavno čovjek zauzetio. Da. Dobro, sad kad si otišao u vojsku, kako, ko je zvao Vlajka? Ti si ga zvao da te menja ili kako to se... Pa, kažem ti, to je period kad smo se družili tada. Bata, Vlajko, Boža, znaš ono,
ipak si morao da imaš nekog drugara s kim da se posavetuješ, kako šta, znaš. I ovaj, kad sam odlazio u vojsku, baš ovaj, ja sam ga predložio, ja Boki ga je znao, zato što on je svirao u Suncokretu još pre Čorbe i pre, tako da su se znali on i Bora. I tako da su čak i snimili, kažem ti, taj album Muzičari koji piju. E sad, kad sam se ja vratio iz vojske, to su došle totalne promene. Pošto tad Bajaga i Rajko su ovaj, otišli. A čekaj, kad je Bajaga došao u bend? On je došao... Bajaga je godinu dana posle. Znači, mi smo 78. Znači, on je negde 79. krajem. Mi smo prvo radili godinu dana, ja, Bora, Miša i Rajko. Godinu dana smo radili kao Čorba, ta prva postava. Pa je onda od 79. došao Bajaga. To je već album... Ja ne znam čak da li on svirao na Kostu Grlu ili... Možda i jeste, možda ne li sad. Proverit ćemo na internetu, sigurno piše negdje. Ali to je taj period, znači odatle on, pa je bio 6 godina, sve dok... U stvari dok se ti nisi vratio iz vojske, do neke 85. ili 65. Iz vojske, zatekao sam sasvim drugu situaciju. A oni su, to se već promenilo, ti se... Da, došli su Džinđer i... I ovaj, kada, Čutura. Čutura, da. Naravno, taj album, dok sam ja bio u vojsci, Muzičari koji piju je već počeo da loše da se prodaje, naravno, pošto ja nisam bio tu. Pa, normalno mislim. To je jasno zbog čega. Šalim se, to je odličan album, ali ne znam, jednostavno je krenulo sve onako nizbrda. I čak i taj neki beogradski koncert koji su svirali, isto kažu da nisu dobro prošli. Mislim, ja sve to ne znam, ja sam bio u vojsci. I kad sam se vratio, onda srećom, Boki napravio pogleda Dom svoje anđele i par dobrih pesama sa tog albuma, tako da je to bio neki povratnički album Čorbe, onako. Vratili smo se na te neke standarde koje smo već i ranije imali. Što jeste, recimo, pogledao sam svoje anđele, najbolja pesma po meni od Čorba. Tako da smo to ovaj, srećno imali. I drugačije je malo zvuk bio, zato što, ne znam, Rajko je bio nekako specifičan, je imao nekako svoj ton, imao je svoj vibrato, svoj način sviranja, kao recimo točak. Ti ne moraš da gledaš, dovoljno da čuješ i da znaš da je to točak. Kao i Bora kad peva. On ima tu boju, ima taj akcenat, ima specifičnost koju samo on ima. Tako meni Rajko, ja to ne mogu da objasnim. Teško je to objasniti, ali imao je tu neku svoju... Nešto svoje imao. On je stvari i odredio zvuk Čorbe. Jer on je bio jedini onako i najbolji muzikant među nama, ono. Mislim, svi smo mi kao drljavi to nešto drndali, ali on je bio baš onako, imao solo deonice odlične i ton i pravio riffove dobre i sve. Pa kažem ti, pored njega sam ja prosvirao gitaru. Jesi uzeo kasnije da vežbaš više gitaru ili nešto, kao imaš neku gitaru sad kući da ono nešto? Pa imam i bas, imam i gitaru sad. Posle sam kasnije dosta svirao basova. Radio sam dosta projekata. Ti si imao nekoliko nekih projekata, recimo ja se sećam da je bio neki projekat Indijanci. Imao sam ja pre Indijanaca jedan projekat koji se zvao Warriors. E da, Warriors, to mi je Bože spomenuo to. Zar nisu oni nešto Kanadi bili, nešto... E pa, šta je to bilo? Pa priča je da smo mi, recimo ne znam da ti znaš ovoga Spliću, zvali smo ga Dule Kota. Band se zvao Kota 19. Mm-hmm. A taj Dule Nikolić, on je peo
Pa, otprilike kao plant, ono, što je za naše vreme bilo nevjerovatno. To je bilo negde 81. ja mislim, tako nešto. I pošto smo se družili, Sloba, basista, grupa Gordi, taj Dule pevač, ja, Delta, jedan gitarista, i rešimo da napravimo kao demo snimak, kao band, ajde, kako se zovemo, ja kažem Warriors, ajde, Warriors je okej. Okay. I na domaći smo se zvali Ratnici, znači imao si dve verzije, Ratnici i Warriors. I ajde da uradimo na engleskom kao demo snimak, 10 pesama. I okej, sedemo mesec dana i radimo, radimo i uradimo 10 pesama i pošaljemo nekoj izdavačkoj kući, zvala se Etik, sećam se, iz Kanade. I zvezan je onako. Kao je da vidimo šta će da bude. Ovo, šta će ljudi da kažu. Posle 10 dana stiže nam pismo sa ugovorom. Imate, kaže, otvoren studio, dođite, plaćamo vam sve, ovo, dođite, snimite ploču. Mi u šoku, da ne vraš. A to je period kad ja treba da idem u vojsku. I ja se baš sećam sad šta da radim, čovječe, da ako odem u Kanadu, onda ništa od vojske, znaš, ovo, šta sa čorbom, šta ovo, šta ono. I rekao, znaš šta, ja, kažem, spriči, ja ne mogu, ti uzmi još, nađete bubnjara tamo u Kanadi, pa snimite to, pa šta ispane, znaš. I tako je bilo, ja odem u vojsku, a pre toga smo radili taj demo, tu sam ja svirao. Na osnovu koga su ste i dobili ugovor, u stvari, i sve? Da, na osnovu koga smo dobili taj ugovor. I ovaj, odu oni u Kanadu i snime tamo taj album, našli su nekog bubnjara. I mislim da su vrlo brzo došli na prvo mesto top liste. I dobili su čak i svirke, ono. Međutim, posvađali su se među sobom i to propalo sve. Ništa to ne bilo. Ali vidim da je to izdanje ovaj, doživjelo i japansko izdanje, i špansko, i englesko, i mislim da je jedno 15 zemalja objavilo taj album. Znači da je interesantno bilo za sve i verovatno bi uspeli da se nisu posuđali. Ali još ti kažem kako tako iz neke gluposti ono, napraviš demo, kao ajde da vidimo kao šta ti kažu i tap, dobiješ ugovor odmah, neverovatno. To je bio moj kao izlet, prvi iz čorbe, onako nevezano sa čorbom. A inače imao sam, ne znam ja, brdo izleta, ono, posle toga su da, bili Indijanci. A šta su Indijanci, kao zašto Indijanci i šta je to? To je malo komično, ovaj... Pa, za, zbog te komike, karakter. Da, zato... Razmišljali smo da da se zovemo Budale ili kako... Ono, stvari, kad kažeš, ja, pusti njega, on je Indijanac, znaš, da. Pusti njega, to je Budala, znaš. Da. I onda bolje da se zovemo Indijanci nego Budale ili kreteni, tako nešto. Ali dobro, ti si u Indijancima, nisi svirao bumen. Ti si svirao, šta? Svirao sam, pevao sam u stvari. Pevao si. Ja sam bio pevač, da. Miljko je svirao Radonjić, Miljko je svirao bubnjeve. Miljko je svirao bubnjeve, Repa je svirao gitaru, odličan gitarista jedan, sad je on u Hrvatskoj. I svirao je iz Karizme, ovaj basista. Mislim se zvao Zoki, tako. Karizma neki. Znam Karizma, to je bio neki kao polu metal, polu nešto. Pa da, hard rock, čak i tu sam na tom prvom albumu pevao prateće. Karizme? Ja, Delta i ovo George David. Smo ceo album otpevali prateće. Sećam se tog Karizmu. Tako sam i zapamtio taj band. Da. Ovaj... Pa šta znam, to je bilo više onako komika, onako sa nekim šaljivim tekstovima sa... To su sve tvoji tekstovi, sve si ti radio? Sve sam radio, da. Ove, kao nisi mogao to u čorbu da utrpaš, pa si... Pa nešto jeste, uzimao. Boki je uglavnom uzimao muziku u mene, a tekstovi su mu malo bili onako...
Mislim, nisam mogao da proučim ni jedan tekst, ono, zato što, znaš, kao... Ipak on voli da napiše tekst, ali da. Kao muzika sam mu dosta dao. Ovi dobri Indijanci imaju jedan taj disk, ovaj album u stvari. Ne, Indijanci dva. Imaju dva albuma. Dva. Da. Ali niste svirali ili jeste svirali kao live? Jesmo, jesmo, imali smo svirke. I to dosta svirke, 23 svirke. Ali to je sve bilo teško. Teško uskladiti zato što čorba nije prestajala, znaš. Ja sam ti rekao da je problem, sve problem, ajde, nije problem, nego što čorba jednostavno, koliko 41 godinu mi postojimo, nije, nema ni jednu godinu da smo stali, ono, da kažeš, evo, ovu godinu ne radimo. Da se ništa nije radilo, da. Kao nema svirki, da, nema ne ploče, nema... Ne snima se ništa, da. Nema ništa, nego jednostavno 41 godinu to je... Non stop išao, turneja, turneja, svirke, svirke, turneje, to je, mislim, milijardu svirke. Ja sam u jednom periodu, pogotovo 85-6, više nisam znao u kom sam gradu, mislim, ni gde, ni šta, kako, znaš, ono. To kad ste išli tad, recimo, koja je razlika, mislim, koja je razlika? Razlika je svako, ali recimo 80-ih to, kad se dešavalo pa, u onoj zemlji, velikoj... Pa, znaš, to si imao negde 250 svirke godišnje. I kako ste išli, što se tiče turneje, kako je to bilo? Mislim, ideš na turneju, kreneš pa se ne vratiš kući po 20 sati, nema, nema vraćanja, i tako da. Da, nema vraćanja, to je, ovaj, pokupiš, napuniš, što kaže, koferče sa lekovima, sa garderobom, kupiš palice i šibaš. Ali bila je prednost što smo imali taj jedan razglas koji je iznajmljen i on te prati celu turneju. Znači, ti imaš tehničara koji ti namešta bubanj i u svakom gradu ti je isto. Dok sad je sasvim drugačije. Sad je u svakom gradu različito. Ja sam, kad god dođem na svirku, uvek me čeka neki drugi bubanj, znaš. Ali se promenila se, u stvari, konstrukcija finansijska svega. Svega i finansija. Sad je jako skupo da ti furaš sve sa sobom, u stvari. Da, rock'n'roll je postao skupa zabava, da. Nego se renta oprema tam na licu mesta, pa kao... Da, i uvek je svaki čovjek drugačije za miksom i uvek... A ne volite svog tonca ili nešto? Pa sad imamo svog tonca, ali ranije nismo imali. Ranije je bilo mnogo lakše, znači... Iznajmila se taj razglas, tog tonca imaš, taj tehničar i u svakom gradu isto, nema šta da brineš. A sad nikad ne znaš šta će ti sačekati. Čime ste putovali? Mi smo uvek išli odvojeno kombijem, a tehnika i ova ostala ekipa je išla ili autobusom ili zavisno kako. Ali to su mnogo velike kilometraže i to je... Znaš šta, nije teško svirati koliko je teško putovati. Više te izmori putovanje nego samo svirka. Znaš, to sad ti po dva sviraš, to prođe ovako. Ali, recimo, posle, od 90-ih, kada smo krenuli ono takozvane svetske turneje, ne znam, Australija, Amerika, Kanada, do Australije putuješ 26 sati. Znači, dođeš tamo, nisi ni za šta, kamo li da sviraš. A dobro, tamo kad odete imate nekoliko gradova vezani se. Ali nisu ni ti gradovi jedan do drugog baš? Pa nisu, to je to. Znači, ti možeš celu Australiju da odletiš, jer to su, šta znam, Perth, Brisbane, Adelaide, Melbourne, Sydney, sve to. Da, sve to moraš avionom nešto. Da, štrkano, ništa nema ovaj, u sredini, pošto sredina Australije nema ništa. To je sve po obalama i onda, ono, izmoriš se, jednostavno, znaš, ono, put te umori, ne umori te svirke. Ali pravi si, imao si album neki u ritmu srca malog dobošara, to se sjećam da je izašlo da, to je solo nešto, album, da. Solo album, to je bilo 80-ih nešto, zato imam ono u glavi da. Kao Icko iz do solo, znaš kao bubnjar iz do solo, a šta ste tu u stvari radi? Pa evo, pa to je mene kad, znaš, opsednete ovaj kompozitorski rad, znaš, nemaš vremena da se posvetiš toliko bubnju, koliko se posvetiš tekstu,
koliko se posvetiš melodiji, koliko se posvetiš aranžmanu, znaš. Jer ceo album treba napraviti, to je 10 pesama, znaš. I još sad kad bi pored toga vežbao bub, ne možeš fizički da stigneš. A kad već praviš, ti naravno i pevaš i praviš melodije. I onda nekako... A kako nađeš bend onda za to? Mislim, kao po kom kriterijumu izbereš ljude? Pa recimo, taj prvi album, ja sam imao neke pesme, pravio sam za Čorbu i onda je došao Kornelije Kovač, pošto je bio producent. I rekao, čekaj, što ti ne objaviš solo album? Kažem, daj će mi sad, šta, ne razumim šta, misliš bubnjarski solo album? Ma ne, kaže, sedneš, napraviš pesme, napišeš tekstove i otpevaš album. Znaš, ja kao razmišljam, pa ajde probam to. I sedem, napravim 10 pesama i otpevam. Mislim, to me on natero. Aha. Tako da i jeste ispalo onako interesantno, znaš, svi su očekivali onako bubnjarski album, znaš, a u stvari to je autorski album, znači sa tekstovima, sa... A muzikanti su se našli tu koji su se našli. Sjećam se da je Baki je svirao bubnjeve tad, da. Mm-hmm. Baki posle generacije svirao. Delta, taj moj druga, gitare. Gaja, sjećam se da je to neko vojno lice bio basista. Gaja je bio zastavnik. Da, Gaja i ne znam ko još beše tu ekipu. Da, Kornelije Kovač je svirao iz te klavijature. I odnosno, tu se zatekla ekipa, znaš. I onda smo to uradili i... To je još jedan od izleta, to je 86. bilo. Od 90-ih na ovamo su se pojavili takozvani reperi. Mm-hmm. Sjećam se jednog tipa Šabanoti se zvao. Znam, Goran Kostić. Goran Kostić, tako. Šabanoti, da. I onda je došao čovjek i donao jedno 20 tekstova i rekao, ja bi da uradim ploču. Ja kažem, čekaj, imaš muziku, imaš... Baš je hteo ti da mu radiš to? Da, ja da mu radim sam. Pa kaže, nemam, otprilike je kao ovo, ono, znaš, ali vidim da ima onako interesantne tekstove, znaš. I onda sam je uhvatio, osvirao buvanj, osvirao bas preko, dodao klavijature, na kraju osvirao gitare, otpeo mu refrene i ostavio mu delove za rapovanje. I tako smo radili 2-3 albuma. Mislim, moraš, jednostavno kad radiš ono, moraš sve da osviraš da bi... Tako da je to period gde sam najviše naučio o studijskom radu, ono, znaš. Najviše sam naučio ovaj... I gitaru sam dobro svirao, i bas sam svirao, i klavijature, i onda, znaš, nekako kad sve sam osviraš, lakše ti da to spakuješ sve u ovaj... u aranžman, znaš. No. Nego kad, recimo, ja objašnjam sa basisti šta mora svirati. Pa dok ti ja objasnim, ja ću dobro svirati. Da, bolje sam svoj nastavljiv. Ili klavijaturisti, evo sad imaš ovde harmoniju ovde, ovde baciš sedmicu kao, gotovo ja već osviram. Pa sam radio dosta tekstova. Za Miđišara, onda su dolazili ljudi da mi traže tekstove. Onda ovaj, kako se zove, i Kraljevski apartman, isto sam radio tekstove. Posle sam puno radio sa klincima iz škole. Da, ti si, imaš jedno, tri albuma sigurno nekih dečijih. Pa, znaš šta, to je bio kao poduhvat, jedan master blaster škole, a to je na kraju kad završa sa svirkama, pošto znaš da smo ih učili da vežbaju, učili da sviraju sa drugim, jer nije isto kad vežbaš i kad sviraš sa drugim, žive nastupe i studijski rad na kraju. E, sad sam ja mislio da taj studijski rad bude kao neka vrsta diplome. Pa sam napravio ovaj, ceo album, napisao tekstove i muziku, gde su deca svirala i na kraju, znači, ti kad završiš tu master blaster školu, ti odneseš kao neku vrstu diplome taj CD. I kažeš, evo, mama, tata, vidite šta sam uradio. Da. I on
čuju i... Ali ima dva tako, ali jedan imaš album sa muzikom nekom za decu koji nema veze sa Master Blasterom, to je bilo pre, ja mislim. Tačno, pravo si, to je... Znači, ti si počeo sa klincima već neki fazon da imaš pre... To je, kažem, da su... teško da se setim, da. Jako puno sam radi. To je kanal D. Premo sam se za internet. Ne. Ove, da, radio si, znam da je bio jedan album... Tačno, to je bilo, tu sam skupio 10 pevača najboljih. Znači, Bajaga, Bora, Cukić, Billy King, ne znam ko je bio sve još. Jasno kao. Evo jedan najbolji pevači. I uradio sam album Dečaci o devojčicama. Mm-hmm. To je 110 dečaka koji pevaju o svojim ljubovima. Da, Đorđe David, ne znam koji, ne mogu srti koliko, ali bilo je 10 pesama, znaš. Jer su to tražili ove s kanala D. Jedan dečiji album. To je moj prvi dečiji album koji sam uradio u životu. I kad sam im odneo, onda je, naravno, to bilo, pa sad ajdemo 10 spotova, znaš. Sad opet zvati sve te ljude, pa Žika isto, Milenković, Bagin. Mislim, to je na kraju, ono je spao odličan album, to je stvarno super, ali, znaš, teško je bilo sve to uskladiti, a pritom svirati još sa čorbom. To je najgore, kad kreneš nešto da radiš i shvatiš da te čeka turneja tamo, ne znam, 15 gradova i onda posle svake svirke ideš u studio, radiš, pa na svirku, pa opet sa svirke ujutru rano radi, pa na svirku, znaš, ono, veoma naporni periodi su bili. A dobro se sveti, eto, to je taj album, prvi deče koji sam radio. Da, čak i ovo je interesantan, CD. Jer mi smo u stvari svi iz Master Blaster škole. Kao što vidiš, Nevena je predavala vokale, Jeki je predavao bubnje. Ja sam isto kao bubnja radio tamo, do duše nisam mogao do Škopija da kao basista budem profesor. Ali to je ekipa koja je nastala u školi Master Blaster. Tako da smo radeći taj neki drugi dečji album, uradili koji je ovako, kako kažem, boga mi, jedan heavy hard rock album, ono. Mislim, super je, vidjet ćeš, proslušat ćeš. To ti je poslednji izlet koji si radio. Sve se dešava to u krugu u kome se naćiš. Svaki izlet koji si imao, ne znam, od tih Warriorsa do, ne znam, tvog ovog ritma srca, do, ne znam, Indijanaca, do, to je neka kao ekipa ljudi koja se zadesila u nekom trenutku tu iz kojeg god razloga, nema veze, družili se ili nešto smo dalje radili, kao, ajde kao, i tako se desilo. Znači, nije bio nijedan projekat da si ti sad seo i kažeš, mogu bi da napravim projekat, koga bi mogao da zovem, pa sad lista, pa ne, ono kao, kao tu su ljudi, ajmo nešto napravimo i to je to. Pa to je... Znači, bez neke pretjerane ono filozofije i filozofije. Ti da si zateko sad, kad smo radili ovo, ti bi svirao bubanj. Pa je, šteta što nisam zateko. Ne, hoće ti kažem da to je... Reci mi da se zateknem neki drugi. Rešenje ti je ono što ti se tu desi, znaš. Dobro, to je super, zato što ono, nekako čini mi se onda to možda ispadne spontanije i iskrenije. Pa jeste, to je, ja uvijek igram na tu kartu spontanosti, znaš. Kao i klince, kada biram za te pesme, ko se nađe, ko je u klasi tu, taj svira. Znaš, nemam ja tu neki rang, ovaj svira bolje, ovaj svira lošije, nego jednostavno ko je sad u klasi, taj tu, on će mi svira. Tako se desi. Super. Ovaj prostor gde sedimo sada, je studio koji drži sada... Moj prijatelj, da, Stefan. Ali... Ali inače to je bila prostorija gde smo mi kao Riblja čorba vežbali. Meni je bilo najgore da sam ja najdalje ovde, na 600 platka. Samo se spustim dole. Znaš šta, mnogo znači kad imaš prostoriju. To smo mi tek ukapirali posle 10 godina, jer toliko smo svirali i snimali i... bili zaluđeni sa muzikama, ovo da smo tek posle 10-15 godina shvatili da mi moramo da imamo neku prostoriju. Gde? Kad
radiš album, moraš i da vežbaš. Mislim, za vežbanje ovako, za svirke, nismo uopšte vežbali, što kažu, nikad je. Ali kad ideš u studio, kad praviš pesme, moraš da vežbaš. Tako da sam ja izdejstvao ovu prostoriju koju u mojoj zgradi i mnogo nam je pomogla sad kod ovih zadnjih albuma koje smo radili, jer na miru smo mogli da ono, što kaže, u 4 ujutru... Či ovde nema problema uopšte sa zvukom, sa izolacijom, što je rodnim još jedna gluva soba, ima tamo neka režija. Međuš prat je, nema ništa između, pa onda tek kreće stanovi. A sem toga je izolacija uređena super, je vi. Znači ovde može da se piči... Pa mi smo ovde, da, mogli da zagledamo po celu noć, ono, i to da rokamo, baš da rokamo, ništa se to... Jer imali smo eksperiment, ja sam sa Zdenkom, prvo, pre nego što smo uopšte krenuli da vežbamo, morali da napravimo eksperiment, da mi dole sviramo, a ona gore da sluša, pa da vidi da se čuje nešto, jer stvarno da. Nezgodno za stanare. I ništa se nije čulo, tako da to nam je legao ko kec na desetku, kod Rajka, kad smo imali prostoriju, to se sve čulo, pa su nam ubasivali čak i kantu sa vodom, jevi. Ne bi li napravili strujni šok, ono. Da vas pobije. Da, komšije, pa da. A to je Boro i napisalo, komšije će da me biju zbog preglasnog roka. A, otuda to. Pa su nam sipali vodu, da. Znaš, jel ne, ako ne izabavaš, ako se čuješ, pogotovo kad sviraš rock'n'roll, hoće te ubiju komšijeve. Ide se punom parom, nema stajanja čak ni posle 40 godina. Nema stajanja, kad mogu Rolling Stones 70 i nešto godine, možemo i mi, zašto ne. Super. Važi, Vicko, hvala ti puno na ovoj priči i gostoprimstvu u svemu. Hvala ti. Ćao svima.